Cadê tua decolte? Falei. Lê. Što ja mislim? O tebe nismo do sad vidjeli. Kako nismo? Pa svaki put se ova kamera zatrese kad ja stanem ispred nje. I ode u pogrešnom smeru, pa ja ovako vratim malo i to. Jel se boješ da nešto ne ispadne? Ne. Nemam problem uopšte. Ide ispadne, pa sve za ljude, bože moj. Pa ne možemo uvek da se vodimo time šta bi bilo kad bi bilo. Neko. Živim za trenutak, zaista. Čekaj, prošli put kad smo pričale ti si zaljubljena. Koga sad pokušavaš da zavedeš dekulte? Pa pokušavam da se neko zaljubi u mene, pošto uglavnom se ja samo zaljubim i povratne reakcije nema. A ti me uvek navodiš da ti ja ovde ispričam i izjedam se i onda posle si kažu, bože šta ova radi, evo tvoj kolega. Zoomira moj styling. Da li je moguće da već koliko ima 3 meseca nemaš povratnu reakciju? Nemam povratnu reakciju. Mislim da taj dečko nije ni ukapirao da se ne zaljubim. Ne daješ dobre signale. Ne, nego očigledno ne umem da zavodim. Mislim da je to problem. Milice, trepne u kameru tim plavim očima da uveriš gledaoce da ti ne umeš da zavodiš. Ja prosto ne umem da zavodim.